posjetiocima ove Epidemiolog Zoran Radovanović izjavio je da je 2. jula bilo zvanično saopšteno da je 6 osoba umrlo od koronavirusa, a da je od osobe sa infektivne klinike dobio informaciju da je stvarni broj umrlih bio 52. Na tribini naučna stručnost i javne politike između autoriteta i zloupotrebe održanoj u Beogradu, Radovanović je rekao da oko brojeva vezanih za koronu ima mnogo muvanja, da je struka stavljena u službu politike i da je bilo problematično i samo formiranje ovakvog kriznog štaba. Imam utisak da je to telo, kao i mnoga druga tela, formirano tako svesno da dođe do ne samo razlika u mišljenju, nego do potpuno nespojivih pogleda i da tu onda postoji onaj vrhovni koji će da presudi. Time se diskredituje i to telo. Znači, nije u stanju ni da reši jednu osnovnu stvar, ali ima srećom neko ko će za njih to da uradi. Sociolog i profesorka Filozofskog fakulteta Marija Babović istakla je da u Srbiji nema države, već da su je u potpunosti progutale političke partije i da to nije izum ove vlasti. Po njenoj oceni, institucije u Srbiji su takve da ništa ne može da se promeni, da ni izbori nisu funkcionisali, tako da rešenje ona vidi na ulici. Pritisak mora da krene sa ulice, pa nek se zove anarhizam. Šta fali anarhizmu, sigurno nije gori od ove vlasti, poručila je Babović i dodala. Kad pogledate istoriju, što su ti režimi gori i kraće traju, pa u tom smislu meni se čini da i sad gledamo ovaj početak od tog kraja, ako u svo to ucenjivanje, u sve te prisile glasanja i to vi niste uspeli da skupite 50% biračkog tela da vam izađe na izbore, to vam je već fenomenalan znak da ta strategija više ovaj ne funkcioniše. Zoran Gavrilović iz Biroa za društvena istraživanja je rekao da je deprofesionalizacija problem u Srbiji, kao i odsustvo adekvatno organizovanih strukovnih udruženja koja prema njegovoj oceni ili ne rade ili su bez uticaja ili su etatizovana, to jest podređena državi i partiji. Ono što se dešava oko kriznog štaba, to je pitanje za Lekarsku komoru i Srpsko lekarsko društvo, dodao je Gavrilović. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.